Marko, nismo se videli od utakmice u Bošnjacu, pa bi u uvodu ove najave za nedeljni meč. Moram da te pitam, ja sam u naslovu koji je izašao danas napisao, možda nisi video, da Radnički više nema pravo na greške kakve napravi u Bošnjacu. Da li sam u pravu? Pa jesi, mi smo od početka u nekom stalnom traženju maksimuma, traženju bodova i trci za ovim ekipama. Ranije ih je bilo više, sad je samo jedna koji su ispred nas. Napravili smo korak unazad veliki. I šteta je velika što smo jednu utakmicu koju smo po svemu morali, trebali da dobijemo, prepustili, što nismo doneli ništa. Bukvalno smo došli praznih ruku iz Bošnjaca. Eto, generalno nismo pričali utakmica koju smo mi slabo otvorili sa jednom pola sata koje smo negde prepustili tamo da prođu. Protivnik poveo, podigao se, imao dobru energiju, od nekog 30. minuta mi smo to preuzeli, izjednačili, imali do polovremena dve, tri šanse, onda možda, ne možda, nego ključnih 10 minuta u kojima mi nismo na 1-1 iskoristili penali, posle toga dobili taj gol koji je... Eto, bizara nekako, nemam pojma kako bi ga ni formulisao. Opet podižemo ekipu koja je već bila maltene na kolenima, da ne kaže nešto drugo. Oni se vraćaju i opet jurimo rezultat. Normalno tu je i nervoza, vreme teče i tako, sve te stvari koje idu uz to. I onda, eto, na kraju neki nedostatak sreće. Stvarno neka situacija koja nije ni mirisala na gol, ali iz nekih, čak ne ni grešaka, nego odbijenih lopti, nekih stvarno spleta slučajnosti, dobijamo taj treći, gubimo utakmicu. I kažem šteta jer i Temnić nije dobio, mogli smo baš da se približimo, ali eto, znali smo da će pre ili kasnije doći neka utakmica, ali mislim da nije bio moment jer nismo čak ni pričamo posljednjih sat i nešto igre, igrali smo dobro, ne da nismo igrali slabo, igrali smo dobro i stvarali šanse, imali, kažem, i taj penal, imali mnogo situacija da prelomimo meč u našu korist. Ali se ispostavilo stvari da smo celu utakmicu jurili protivnika i njihovo vođstvo. Na kraju nismo doneli čak ni taj... Umesto doni jure nas. Na kraju nismo doneli čak ni taj bod i eto, sve u svemu nemamo više stvarno pravo na grešku. Imamo stvarno veliko moranje da i u nedelju i sledeći vikend uzmemo 6 bodova pa da vidimo šta će biti da je. Ja smatram da sam te već dobro upoznao. Nikada te nisam čuo da tako reaguješ, da si toliko ljut, ja bih rekao i tužan, kao one večeri posle utakmice kad smo sačuli telefon. Jeste, stvarno mi je, postoje mnogo načina se utakmice izgubi. Mi smo imali tamo totalno korektne uslove za igru, imali smo fantastično suđenje, imali smo... Tehničke uslove ne? Pa ne, tehnički, ali tehnički nama i njima, ali smo imali sve te druge uslove da se mi pitamo i trebali smo da se pitamo. I onda postoje utakmice da te protivnik ne odigra, postoje utakmice da protivnik bude bolji, da ti da gol iz nečeg osmišljenog, iz neke akcije, iz neke. Mi smo stvarno primili tri gola, prvo tri gola Radnički ne sme da primi u ovoj ligi, to je pod broj jedan. Čak kad kažeš nekome dao si dva gola u gostima, ništa nisi dono, onda je to možda i za neke ekipe slabije od Radničkog, smanje ambicija, loše, ali primimo tri gola, primimo na taj način na koji primimo. Kažem opet, onda s te situacije gde smo puno puta imali da prelomimo dobrih šansi na 1-1. Da se ranije vratimo, sad na 2-1 smo imali puno situacija da možda damo gol nekom lupom 70, 75, 80 minutu, pa da opet imamo vremena da to prelomimo. Ali kažem, toliko splet nekih okolnosti i krivo mi je što, to sam rekao i njima, što smo stvarno pola sata negde poklonili. To se nekako, to smo radili u pripremi i analizi kad smo rekli da to smo radili u Paraćinu, to smo radili i u Nišu protiv Car Konstantina, jedno polovreme da je Car bio bolji od nas generalno. Ali sve iz toga što mi ne uđemo dovoljno motivisano, dovoljno jako, dovoljno spremno i dovoljno sa nekom energijom da pokažemo šta mi tamo hoćemo tog dana kad dođemo tamo. Nego prepuštaš neke stvari i onda se desi to da se desi da oni povedu i onda je to već veliki problem. Ali eto, moramo da što pre odreagujemo, pre svega ovde u nedelju, pa da vidimo zadatak. Aj sam još da moji prijatelji koji su gledali utakmicu kažu da je trebalo da razlika bude između 3 i 5 za nas, a bilo je obrnuto, tako da pretpostavljam da je ta žuč koja je posebna u celoj stvari.
Na jednoj strani trebalo prilike, na drugoj strani gubimo utakmicu. A da, ali gubimo utakmicu. Umjesto da smanjimo na dva. Yes, na dva. I to je negde, i to je negde ovaj, eto, imali smo jedino sreću, nesreću da oni ne daju taj penal, pa da ne odu opet na sedam, što je ogromno. I pet je veliko, ali sedam je ogromno. Ovaj, imali smo stvarno situaciju da smo momenta da smo trebali da smanjimo na dva i da, i da, i da stvarno priđemo baš onoliko ovaj, na, na jednu utakmicu praktično koja bi posle mogla reši. E sad, nismo to napravili. Trebalo je puno stvari, ali nismo ih napravili onako kako treba i platili smo porazom i to je to. U pripremi utakmice za nedelju, pretpostavljam da si neke primere koristio i iz meča u Bošnjacu i da si im posebno skrenuo pažnju. Verujem da razgovor sa njima nije bio prijatan. Pa, da, ja sam im rekao neke stvari odmah posle utakmice, ali ovaj, iskreno da budem, ja se nisam ni dotakao ove nedelje. Ovaj, to ćemo raditi sutra. Pričali smo juče samo o ovoj prethodnoj. Ma moraju biti svesni da ovaj, nije lako svakoga dobijati. I onda, ako nisi na 100%, 90 minuta, tako ili bar dobar deo utakmice dok ti to ne rešiš. Sad možeš ti da uđeš ovdje u neku utakmicu koju vodiš ubedljivo, pa možda da ne držiš pun gaz od 70. ili 60. ne znam, ali ti imaš rešen meč. Ali ako odeš, evo da se samo vratimo, svako gostovanje Radničkog ovih 6 mjeseci, odnosno od, u ovoj ligi, je bilo na jedan gol ovdje ili onda za, za protivnika ili za nas. Tako da svako bukvalno, znači osim Paraćina, to smo dobili ubedljivo 3-0. Ali i tamo smo poluvreme potrošili. Jednostavno oni moraju da shvate da su ta gostovanja i te utakmice specifičnije i drugačije nego ovdje. I stalno vrtimo tu priču i ovaj, I nekako nam to ne ide najbolje. Ja ovu utakmicu protiv Radara ne smatram lakšom, ali je gledam u paketu. Sinđelić, neko je moranje, da, neko je moranje. Pa ne, moranje, mada se ništa dobio. Ne mora u životu. Ma, ali dobro, ali ovaj, nemamo prostora stvarno više za kiks. Stvarno nemamo prostora. E sad bilo bi ovaj, idealno i potrudit ćemo se stvarno da ćemo sve od sebe dobijemo te dve utakmice. Da, eto, bar ta razlika ostane kolika ili da se desi nešto što se možda ovaj, čemu se mi nadamo. Da će biti lako, pa ne vjerujem da će biti lako, šta znam, svaka ekipa tu dolazi s nekom ambicijom. I sad negdje opet pričam ono, ako na vrijeme otvoriš ekipu, pa je drugačija igra. Eto i onaj Radnički iz Svilajnice je primio gol u petom minutu, pa opet nije imao nikakvu želju da izađe ti otvori neki prostor na napadnoš, nego je stajao tamo u tom bloku da. Do malte ne celu utakmicu. Tako da, favoriti jesmo, bolji jesmo, sigurno nema tu priče, ali moramo to da materializujemo. Osim Bože Mančića, svi ostali, vidim Aca trenira. Da, Aca trenira. Pa Aca da, on je počeo dan dva pred ovo gostovanje. Trenira evo cijele nedelje, dobro je, generalno sve je dobro ostalo, osim Bože koji je završio u polusezonu.